Četvrta knjiga po redu, dobro je. Šta mogu čitaoci da očekuju? Kao što i sam naslov ove knjige kaže, dobro je. Dakle, ovo je jedna zbirka priča koje veličaju dobrotu, koje se osvrću na dobrotu među ljudima, na ljubav, na iskrenost, na svetlost, kako smo to mogli da čujemo na sinoćnoj promociji u Beogradu. Naime, interesantno je da je Novo vreme donelo ovaj roman. Kad kažem Novo vreme, mislim pre svega na to da je ova knjiga nastala zahvaljujući društvenoj mreži Facebook. Ja sam pomalo počela da pišem te neke statuse, kako se to tamo zove, i primetila sam reakciju mojih prijatelja. Inbox je bivao sve puni, gde su govorili: Branka, ulepšavaš mi dan, ovo je fantastično, davno nisam ovako nešto pročitao, ne znam, sada mi je lakše u životu. Čak je bilo i dramatičnih, da Branka, ja ne mogu da živim bez ovih tvojih priča. I onda čovek primeti da to nekome treba. Dakle, vi prvo pišete da zadovoljite neku vašu potrebu, to je osnovno, onda primetite da je to potrebno i nekom drugom, pa se možda malo i uozbiljite i krenete da pišete. Tako je nastalo Dobro je. Dakle, ono što je suština ove knjige, to je da ja zaista nastojim da vidim samo dobro u ljudima, jer duboko verujem da u svakom čoveku postoji dobrota. Negde je zatrpana dublje, negde je malo pliće, ali svi smo mi božanska iskra, svi smo mi dobri i na kraju uvek dođemo do te tačke. Dakle, svako ima svoju tačku topljenja, pitanje je samo gde se ona nalazi. Ovako, što je to što je uticalo na vas da u svakoj knjizi pišete o Pirotu, odnosno da prenosite taj sentiment koji nosite odavde? Da, lepo pitanje. Mene je sinoć neko pitao: jeste li vi iz Pirota? Što je jasno ukazuje na to da ja uvek sa mnogo ljubavi pričam o Pirotu. A ja bukvalno nemam baš nikakve veze sa Pirotom, zato što je moj suprug odavde, čak ne ni on, njegova mama, i mi smo ovde došli iz sticajem nesrećnih okolnosti. Ali u svakoj nesreći postoji zrno sreće, tako da sam ja izuzetno srećna da sam došla baš u Pirot, da sam ovde sa svojom porodicom provela punih 9 godina i to je jedan divan period mog života. Šta je uticalo? Ne vezujem se ja toliko za mesto, ali se vezujem za ljude. Ja sam u ovom Pirotu upoznala toliko dobrih ljudi, toliko dobrih duša, toliko prijatelja. Mnogi od njih su i sada moji prijatelji, dakle to prijateljstvo se nastavlja. Pirot je utkan u mene. Ja više nisam fizički u Pirotu, ali Pirota u meni ima mnogo. Ja ga prosto volim i neću da objašnjavam tu ljubav, jer ljubav se ne objašnjava. Dakle, nema osvrtanja na prošlost, nema ja ću možda sutra nešto da uradim. Ne, sve što mi imamo to je ovo sada ovde. Dakle, tako da nastojim, i budući da se sada bavim i jogom, odnosno da radim kao instruktor joge, ja mojim joginama uvek kažem da zaborave i na juče i na sutra i da nastoje da svu svoju pažnju usmere na sadašnji trenutak. To je sve što imamo. I kada uspemo u tome, kada uspemo da uđemo u taj sadašnji trenutak, da osetimo taj mir i spokoj, to stapanje sa sopstvenom dušom, e onda osetimo tu punoću života. Kad je osetimo, onda nećemo doći u situaciju da kažemo: eh, da mi je sad ova pamet, da mogu da vratim vreme. Ne, to se ne događa, jer ja sam sada i ovde, tako da ne žalim ni za čim što je prošlo, jer sam uvek bila tu gde treba, onoliko koliko sam mogla, maksimalno.